želim sve prisutne u dvorani da pozdravim. Mnogo mi je žao što ne mogu da budem sa vama, ali eto, jedna lepa stvar se dogodila. Pripremam novi film u Indiji koji bi trebalo da snimam iduće godine i tačno posle tog snimanja obećao sam doći ću na sledeći festival. Inače, za Innsbruck me vežu veoma lepe uspomene. To je jedan festival sa puno atmosfere, sa divnim ljudima i baš mi je žao što ne mogu ove godine budem, ali obećam, Ilić će biti tu. Živo Innsbruck!